Poštovani gledalci, dobrodošli u prvo septembarsko izdanje emisije Otkos. Za ovu emisiju pripremili smo mnoštvo videozapisa sa terena i vrlo, vrlo zanimljivih i aktuelnih sagovornika i razgovora ćemo imati. Najaktuelnije svakako sami što znate jeste suša koja je odnela danak. Zaista možemo reći da je i preko 50% na nekim lokalitetima velike, ogromne štete nanela. Ali za sam početak mi smo iskoristili priliku i razgovarali sa našim poljoprivrednim proizvođačima, tako da ćete imati priliku u prvom delu emisije da čujete kakve su prinose, šta su ostvarili i kako vide na ovu proizvodnu godinu naši ratari, to jest poljoprivredni proizvođači. Prvu priču vam donosimo iz Temerina. Bili smo do Rudolfa Tota, jednog vrhunskog poljoprivrednog proizvođača, čoveka koji zaista postiže dobre prinose, ali generalno kada pogledamo i kod njega može se reći da je negde prinos umanjen za oko 30%, ali o tome će više pričati u prvom prilogu Rudolf Tot. Druga priča, razgovor sa poljoprivrednim proizvođačima, jednu malu anketu smo sproveli kakva je situacija kod njih na poljima. Iskoristili smo dan polja Instituta za ratarstvo i povrtarstvo da porazgovaramo upravo sa poljoprivrednim proizvođačima i to je druga priča. A treća priča, priča koju vam donosim iz Bečeja, svakako tiče se Nandora Kovača, čoveka koji je, verovali ili ne, prvi put od kako se bavi ovim paorskim poslom završio kompletnu žetvu, to jest berbu, krajem avgusta meseca, što nikad, kaže, do sad se nije desilo, ali ipak, bez obzira na sve, kada čovjek pogleda, sabere, kaže da će biti na pozitivnoj nuli. Pa predlažem da pogledamo ova tri videozapisa za sam početak emisije. Kad smo bili nedavno na skidanju ogleda DKC hibrida na imanju Rudolfa Tota iz Temerina, želeli smo da proširimo priču sa našim domaćinom, da izvučemo zaključak o ovogodišnjoj poljoprivrednoj proizvodnji. O tome kako ocenjuje rod kukuruza, rod soje, jer rezultati su različiti od njive do njive. Ipak, da ne bismo mi donosili zaključke povodom izuzetno teške godine, a na ovu temu razgovarali smo sa Rudolfom Totom. Ja se ne sećam u mom životu za, da kažemo, staža, da tako rana žetva kukuruza, evo svoju još nismo počeli, ali to se isto radi. Kukuruz, ako da Bog, ako danas ne bude previše kiše, mislim da krajem nedelje završavamo. Situacija je, moramo reći, da je katastrofalna. Znači, prinosi su loši, cene su još lošije, tako da ovde smo imali čak i leda, međutim ipak su to njive ovde dobre, tako da rezultati su solidni za ovu godinu. Ja sam zadovoljan kak su rezultati, međutim mi smo se navikli na te prinose. I ajde su ti prinosi, ali da cena da je veća, to bi bilo onda normalno. Pa pre mjesec dana ja sam baš pričao s ljudima kad sad ćemo malo zalike da stvorimo, mislim, financijske ljudi da se malo oporavimo, jer tri godine nas, znači stanu nas prati neki maler. Međutim, zadnjih mjesec dana nam to je otišlo u nebo kao da je to jednostavno ova ne suša, nego ova velika vrućina nas je ubila i uništila. Pa biljke su jednostavno spržene. Ja sam čuo, neki su zalivali izmere 60 stepeni, 60 nešto stepeni na kukuruzu, na klipu i gore na metlici, znači počeo kukuruz da se skuva, prekinuli su zalivanje. Jednostavno, UV zračenje, evo voće, znači voće se zaliva, međutim dolazi se do uništenja bukvalno biljaka. Šta je došlo do izražaja po tebi tamo gde ima, a tamo gde nema prinosa? Pa slušajte, tu prvo uvek moramo reći agrotehnika mora biti na visokom nivou. Drugo, predusev. Treće, kvalitet zemljišta. Mislim da je kvalitet zemljišta jedna od, da kažemo, vodećih faktora i lokalne mikrokiše. Znači, tamo gde mi smo imali deo Temerina gde je bilo 14. 19. i posle 20. nekog jula, male, sitne neke, od 10, 5, 3 litara, to je jako puno značilo. Taj deo mnogo dobro izgleda, međutim na ostalim nekim delovima, znači bukvalno nema ništa. Pšenica i ječam, ja mislim da će pšenica i ječam ispasti najbolje do sada. Pa za sada to je sigurno, to je u silosima, tu ima nešto para, soja, još nismo počeli, ali po preliminarnim rezultatima, ne znam ni šta da kažem, katastrofa. Znači juče je jutro i četvrt 150 kg, pa šta da kažem. Koliko si izgubio na vlazi? Pa evo sad da računam, ne smijem ni da računam. Zato što sada kad je 10 vlaga, znači to je po
jutru oko 200 kg, pa sad ako pomnožim sa par stotina jutara, onda to su veliki gubici. Ali ipak bolje ovo nego da dođu kiše pa da dođe na 18, a tek tamo onda sušenje 20%, što je opet ubitačno, kako da kažem. Sve u svemu, Rudika? Sve u svemu, ne znam. Ja uvek sam optimista i uvek, ali bojim se za ovu godinu kako ćemo da završimo. Ali ne damo se, idemo dalje. Nadamo se da će i država da pomogne, jer moraće. Moraće, sad od najozbiljnija kažem da će moraće. Dakle, jedna od najtežih proizvodnih godina. Godina koju će samo po lošem pamtiti ratari Srbije. I kako nam reče Rudolf Todt, treba je što pre zaboraviti i iz nje izvući pouke. U svakom slučaju, naši ljudi, uprkos teškoćama, ići će napred i to je najvažnije, jer rođeni su pod vedrim nebom, rođeni da rade, da tuguju, ali ostaje definitivno. Zemljoradnici su najveći prijatelji Srbije. Dan polja Instituta za ratarstvo i povrtarstvo bio je idealna prilika za susrete sa poljoprivrednicima iz svih krajeva naše zemlje. Dobra je prilika da porazgovaramo sa nekima od njih o najvažnijim temama, o žetvi, o suši. Pa evo šta kažu poljoprivredni proizvođači. Ova godina ne pamte i stariji ljudi koji imaju već tamo neki možda i 80 godina, ne pamte ovakvu katastrofalnu. Znači, kod nas je 2 mjeseca, nije palo kap kiše i stalno je držalo do 40 stepeni, od 35 do 40 stepeni, znači peče sve. I kad smo navodnjavali, nije to to, kad se navodnjava na 20 stepeni i na 40 stepeni, a nek bude suša, brzo se osuši zemlja, ne drži dugo vlagu, ne stigne biljka da upije sve to, mora se ići s velikom količinom vode. A tu su odmah i veći troškovi. Osim sobje, šta ja znam, ja sam malo i zaboravio, kao što je bila 2012. i neka, ali ja sam čovjek starog tipa, uvijek čuvam zalihe da čaju ove suše, da ja mogu da preživim iduću godinu. Ne ispustam se tako lako. To je srpski domaćin, to ima 3 žetve. Tako je. Jer pre domaćin naš pšenicu nije prodao dok ne uvrše novu. A sad je odmah je uvuko i prodao i sad on ceo da misli šta će biti do iduće leta i takve stvari. Ne zamjerem na nikome, ali ja ne radim tako. Evo. I sad je kod mene na tavanu 7 vagona pšenice. Ja znam da je kod mene. I tako je. I najsigurnije je. Pa najsigurnije. I kukuruz i to. Mene znaju, kažu, žićo, neko kačka žićo, dižu pšenicu kuruze i skidaju. Ali sad kad je pšenica, nismo mogli da naplate, kad su neke firme propale, kod mene telkel, dvorišno, tovarana, roba i pare odmah ležu. Tako da, to sam ja naučio od roditelja i tako. Vreme je ekstremno, sad koliko će potrajati vidjet ćemo. Ovu godinu smo izgurali, izgurat ćemo je. Ako ne bude nekih padavina u toku zime, a meteorolozi kažu da neće biti, bojim se da će dogodina, sljedeća godina biti mnogo teža. Mnogo teža za nas. Ja još nisam ništa skidao, sad ovih dana pripremam se za suncokret. Tu mi suncokret mi jako dobro izgleda, sad vidjet ćemo da će prinos biti dobar. Suncokret na ovu vrućinu je dobro podneo. Novosadski hibridni Ronin i Krunu, znači očekujem doba pilo, sad ćemo vidjeti šta će vaga da pokaže, ali kako izgleda, bit će dobro, nadam se. U proseku, ja smatram da će kod nas da podbaci 50% i ja sam zadovoljan odnosno na neke krajeve gdje nemaju ljudi ništa. Iz kojih razloga, da li su slaba agrotehnika ili nije seme dobro uzeo, nije procenio i tako. Ili, ja sam čovjek sa iskustvom i ne dozvoljavam da me gazi vreme, agrotehniku ulažem. Sada ovi mlađi ljudi, oni to teže sa kratkim postupkom da to urade, pa ne može da dobiju prinos. Mi oremo uredno. Evo i sad 2 traktora spremna, ili nismo zadovoljni sa treniranjem, jer tu miše i više napadaju na strano žita, ostala je ona masa gore, a kad zavremo onda sve drugačije. A cenovno tu mi ne možemo ništa, jedino možemo da gledamo da budemo imamo što veći prinos, a cenovno oni odlučuju o našem proizvodu. Cena nije zavid, nikad cena nije bila nikad za ništa dobro, pa ćemo vidjeti. Probat ćemo da dižemo prinose, ako koliko možemo s nečim, kako znamo i imamo. Sa cenom ne možemo da radimo ništa. Navodnjavanje?
Samo u navodnjavanje moramo da ulažemo više u navodnjavanje, da pokrijemo što više površina navodnjavanja, samo da dobiju te neke kulture. Možda i dve kiše bilo bi dovoljno, bio bi spas za neke kulture, da ne bi bilo takvi veliki podbačaj. A dve kiše nije problem za lići. Drugo je povrtarstvo, tamo se mora možda i svake nedelje, to je veliki ulog. Ali u ratarstvu i na suši te dve kiše, jedna, dve dobre kiše, kazali, mislim da će biti, neće biti podbačaj velikako. Isplati li se navodnjavanje? Pa isplati se. Koliko sam računao, po jutru meni jedno zalivanje izađe 50 kg soje. Sad ako ne da za 30 litara kiše. Znači 50 po toj ceni, po sad 50. Šta će nam namjenska industrija? 56. Po toj ceni, znači 50 kg, to nije nešto preterano. Sve naše avione. Sad mi se trudimo da pratimo vremenske prilike, odnosno meteorologiju, tako da sejemo što ranije i ranije hibride koji će da izbegnu ekstremne uslove koji se sad ne dešavaju samo u julu, nego se dešavaju i u maju i junu. Tako da uspevamo da se nosimo na kraj nekako sa tim. Apsolutno teška godina. Dobro smo i prošli, kako je to izgledalo. Toplo, pretoplo, afričke vrućine. Definitivno rod će biti 50% manji, ali svakako da je i to neki rezultat kako je moglo biti. Poljoprivrednicima čestitke za napore, za izdržljivost i tu smo da im damo podršku za dalje, za neku novu poljoprivrednu proizvodnju koja sledi, za novu proizvodnu godinu koja, nadamo se, neće biti kao ova. Da je neko svojevremeno rekao Nandoru Kovaču Čajki iz Bečeja da će u avgustu skinuti letinu i to svu, samo bi se slatko nasmejao i odmahnuo rukom, smatrajući to lepom šalom. Ali Čajka dočekao taj trenutak da u avgustu mesecu skine sav rod sa svojih njiva i da potom stane pred našu kameru da oceni godinu za nama, godinu tešku, nepredvidivu, punu izazova, ali i stresova. Odmah da krenem od toga da je ova, ja mislim o mojoj životu, da je najteža godina. Ja još tako godinu nisam pamtio, makar sam preko 7 banki, ali da u avgustu završim sve, još će mi ostati repa, jer repa još mi odgovara, nemam truleži, nemam ovoga. 7 puta sam pruskao, ali još neću da vadim. Ako padne jedna dobra kiša, to će mi još malo popraviti nešto, ali ova soja bio tako fantastično, ali ovaj mjesec dana je tako uništio da, Boga mi, slabo ćemo imati nešto. Tako je prošao i suncokret i kuruz. Ja danas da sat vremena sam završio osim repe, svaki usev mi je rješeno, skidano, predato. Još čekamo šta će biti sa cenom, jer sam sedao na lager, ali drugovci obećavaju da suncokret ide gore, kuruz ide gore, pokrenuo, ali šta će biti sa nama, to će biti jako teško. Ne znamo kako ćemo početi da krenemo u novoj ulaganju, jer znamo mi to da dosta svi mi imamo kredite. Te nove mehanizacije što smo pazarili, neke zemlje, ovo ono, veštačko đubriva, to ćemo nekako platiti. Ali šta ćemo da radimo za ulaganje, to će biti jako teško. Makar mi od strane ministarstva imamo obećanje da će sa računima možemo pokriti to semena što smo kupili, da će oni to ući. Ali još od prošle godine nisam dobio za repu subvenciju, kako da se nadam da ću dobiti i ove. Ali vidite vi jako dobro da je mali, mladi svet iz Srbije pobeže. Neće to moći posle, mi smo još stari ostali ovde na našem ognjištu da radimo ovo što znamo. Ali mladi svet ode vani. Ko će to posle ove oranice, ovu Bačku, što možda je Evropa najbolja zemlja, ko će to da radi? Neće biti naslednika, gde nema naslednika, pošto ja imam ćerku. Ne znam da li će mi ćerka to prihvatiti da radi ili će da izda. A kome će da izda, neće moći kome da izda.
jer ova godina sad je stavljala na i tačku da je haos. Ne znamo kako ćemo preživjeti. Da li ćemo moći da uzmemo još od banaka krede da bi još nešto dali za ulaganje. Ali to sumnjam. Ili ćemo morati prodati zemlje, ne možemo ni prodati neke mašine. Ja sam kupio sad neki nov traktor i sad mi je jako žao što sam kupio, ne znam kako ću da platim. Kaži mi, šta se to desilo sa biljkama? Biljkama? Biljke su bile fantastično još pre mjesec dana. Otkad je došao, posle žetve, onda smo još dobili jednu lepu kišicu, i posle žetve kad je došao ova sušna vreme, 40 stepeni, treba biljka da izdrža, ne može. To se sve zasušio. Suncokret može da drži, a nije uspjelo da drži. Kuruz propao. Propao. Od 2,5 tone do 3,5 tone što ima roda po jutrima, to je malo. Ne možemo od tog da isplatimo rentaše. Kako ćemo isplatiti seme, vešta, hemiju, naše rade, oranje, prskanje? Mislim, haos. Haos. Ako ne dobijamo neku pomoć od države, makar za taj seme, što je obećano da će biti, Boga mi će biti teško, mnoge zemlje neće biti posejane sa pšenicom i mnoga će ostati u parlamentu. Pa sad ako krenemo od ječma, od pšenice, tu sam došao za neku malo pozitivu. Jer sam ima, ne mogu da kažem da nisam imao, ali ove cene što su sad, ječam 17 dinara, pšenica 20 dinara, to su mizerne cene za ulaganje. Mi to za hemiju i za veštak. O tom se radi da mi od 22. 23. vučemo te skupe ulaganje, što je bilo, i onda su bile i cene drugačije. Pa smo utrčali da kupujemo neke nove mehanizacije, svakome je nešto interesantan da se kupi, da se zanovi, da vidi da radi sa boljim mašinama. Sva sreća dama da je to Orban sa prosperitatom dao nama tu za 5 godina da smo nešto uspeli. Nešto preko kredita, nešto preko IPARD-a. IPARD je prestao. Sad će valjda da pokrene ponovo. Ali nama najveći problem da naša država da kaže već jednom trebaju mu seljaci ili ne trebaju. Kako ćemo mi to sad? Da su tu stočari, da su tu ratari, a da su tu vinogradari, da su voćnjaci, da su baštovani. Da li naša roba treba ili ne treba? Jednom treba da se kaže, sad mi da jedemo veštačko meso kad možemo da proizvodimo za izvoz. Da bi ima Holandija takvu zemlju ili Danija, to bi cvetali, a mi imamo i ne cvetamo. Kad ovako zbori jedan od jačih ratara u Srbiji, onda možete zamisliti šta će kazati oni drugi. Oni mali, koji će jedva sastaviti kraj sa krajem, oni će ostati nemi. Biće to očajni vapaj za prohujalim vremenima kada smo imali kišu i kada smo imali dobar rod da se preživi godina i da se investira u novu proizvodnju. U nastavku Čajka zbori. Ako iskreno kažem, pošto sam ja dosta iskren čovjek, ja možda sa rodom i sa ulaganjem možda ću stići tu na neku nulu. Na neku nulu. Ali moram platiti rentu što imam izvanjeno. Ali jedan stvar treba da se reši ta subvencija što mi dobijemo. Da li to pripada ko izda zemlju ili pripada onome ko radi zemlju. Mi da ulažemo, a oni da uzimaju i ekstra rentu, ekstra subvenciju, onda mi nećemo više ni uzimati. Ja ću otkazati sve zakupe, samo ću da radim moje i onda znam to je moje i oto ću nekako da skromno ću da preživim ako neće doći do bolje vremena. I kako posejati pšenicu sad? Ide uljana repica? Vidimo mi to kako je vreme. Nama ovdje bi trebala najmanje do 50 litara kiše. Ko je na vreme pripremio moji drugari, Imre Gorta, to je jedno 3-4 puta radio sa Gruberom. Jeste sitna zemlja, ali kako da poseje uljanu repicu kad nema padavine? Da poseje, to će propasti. Dok ne padne, neće ni pola nići. Kako ćemo mi to da uradimo sad? Mi ćemo to uraditi, da sa Gruberom, da sa težetajanjem i sa kratkom. Uradit ćemo, jer neću ja moju njivu da ostavim u parlagu.
ali treba tu tamo i veštaka, da ne bacimo veštaka, onda nemamo roda. Veštak je otišao gore, a naše usevi padaju dole, onda gde smo na račun? 80 dinara kila veštaka, a onda gde smo, a naša pšenica je 20 dinara. Četiri puta da damo za 4 kile pšenice moramo dati za kilu veštaka, ne znam gde je računica. Od kad niste dobili kišu? Pa tu već mesec i po dana opšte nije palo ni kap kiša. Ja ne znam kako je mogo ta soja da izdruži, da tako je poraslo, ima neke maune, ima nešto svega. Sva sreća, još mi repa nešto drži, ali za repu sam uložio toliko para da ne žalim, samo da ne dođe do truleksa. Hoće biti para na repi? Pa ne znam, teško će biti, mnogi koji su već počeli da vade banatu i dosta ima truleks repe, propalo je, pik beče što uče tamo u bačici da bi mogli da meše, da bi mogli da napraviti šećer, još ovdje nema toliko bolesni repe ili truleks repe, ali nema ni roda, nema roda, džabe što mi imamo u digesti, ali nemaš roda, onda nemaš para. Znači teško? Teško će biti, jako teška godina. Ja samo apelujem da malo naš ministarstvo poljoprivrede malo više bavće, više smatra za seljake, će biti jako teško godina. Jako moramo doći do banaka da bi uzeli kredu, ako nam daju, pošto sam ja već u godinama, moram da nastanem na ćerku, ona će dobiti, da bi moglo to da mi njive ne ostane prazne, da mogu da posejem, jer neću imati para da uzmem veštačko đubriva i za prihranu i za seme, to moram na recku da uzmem. Ako ne daš? Ako ne daš, ne dobijaš. Ako ne daš, ne dobijaš. Samo još jednom apelaciju bi izvršio. Ja bi molio ministarstvo, sada ako je najkritičnije za poljoprivrednike, ono što je obećano, ako imaju para, onda bolje što pre da to odrade, da Raja ima nešto od čega da se nada, da ipak ova naša ministarstvo stoji iza seljaka. Definitivno mora se nešto menjati u smislu da poljoprivreda doživi bolje dane. Mora se prilagoditi suši, jer ona preti i naredne godine. Nije nama za čajku i njemu sličnim. Oni su vrhunski i oni će dobro plivati i dalje glava će im biti iznad vode. Nama je žao ove druge koji moraju da smisle nešto novo na svojim gazdinstvima, jer vreme traži promenu u poljoprivredi. Čajka, hvala na razgovoru, svaka čast na svemu. Biće bolje sledeće godine, jer ono što ti nosiš, to nama treba. Treba nam optimizam i vera u bolje sutra. Analiza kvaliteta zemljišta podrazumeva kontrolu prisustva i nekih teških metala opasnih po životnu okolinu i zdravlje ljudi. Kako je Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad referentna ustanova ne samo na teritoriji Vojvodine, već i cijele Srbije, sa ovom praksom će se nastaviti i kroz ovaj javni poziv. Institut radi analizu na potencijalno toksične elemente, više su poznati pod nazivom teške metale. Važno da ih stalno pratimo u jednom vremenu, da imam jedan monitoring, da znamo da nam je zemljište ostalo neoštećeno i da je prve klase za proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane u Vojvodini, po čemu smo poznati i po čemu su naše prethodne analize već to dokazale da možemo. Posao kontrole kvalitete zemljišta i analiza osnovnih parametara plodnosti vršit će i poljoprivredne stručne službe sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Uključuje pH vrednost, kalcijum, karbonat, azot, fosfor i kalijum i kao što su moje prethodne sagovornice rekli, za sve teške metale, odnosno da vidimo koliko nam je zemljište opterećeno teškim metalima usled neadekvatne primjene zaštitnih sredstava i mineralnih đubriva, takve uzorke šaljemo u akreditovanu laboratoriju u Institut za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu. Od 2016. godine resorni sekretarijat izdvojio 60 miliona dinara samo za uzorkovanje poljoprivrednog zemljišta, kako je rekao pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Petar Samolovac, do sada je to učinjeno na 27.000 lokacija. Nastavit ćemo u budućnosti i dalje da finansiramo ovu meru. Naravno, pokušat ćemo da je unapredimo i ove godine planiramo nabavku tog specijalizovanog vozila za vas, znači da bi došli do što većeg broja uzoraka, da bi došli do što boljih rezultata. Ono što ovim putem pozivamo poljoprivredne proizvođače da se obrate vama,
poljoprivrednim stručnim službama da urade analizu svoje zemlje i da pokušaju da isplaniraju poljoprivrednu proizvodnju u naredne 4 godine. Kraj leta je pravo vreme da se urade sve neophodne analize i ovom merom koja će biti nastavljena smanjit će se troškovi đubrenja zemljišta. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Sunce moje, kad mi dolaziš u Srbiju? Majčice, ne mogu još uvek. Da vidiš kako nam je rodio vinograd. Prelepo, samo trebaš tu još novca. Kad dođeš. Mama, sad imam Tizi, da nikada ne budete u brizi. Tizi, prva nacionalna platforma za slanje novca u Srbiju iz inostranstva. Pošaljite novac svojima čak i ako nemaju račun ili karticu u banci. Prilikom podizanja novca dobit će Dina karticu sa kojom mogu plaćati na više od 20.000 trgovačkih terminala. Banka Poštanska štedionica. Čuli smo šta kažu poljoprivredni proizvođači. Kakva je situacija u stočarstvu? Najbolju ocenu će nam dati kada je proizvodnja mleka vrhunski proizvođači u ovoj oblasti, a to su velike farme koje imaju od 400, 500 pa i 1000 grla muznih krava, tako da su oni najpozvaniji da pričaju o ovome. Kakva je situacija, šta se dešava, o tome u prvoj priči. Druga priča, malo poduža, intervju sa profesorom doktorom Milošem Beukovićem, čovekom koji zaista vrhunski radi svoj posao, otišao je u penziji, ali i dalje vodi svoju farmu u Žarkovcu, tako da ovo što Miloš radi zaista možemo samo reći hvale dati i da se ljudi ugledaju na to, ali o svemu, kada je svinjarska proizvodnja u pitanju, profesor dr. Miloš Beuković će upravo sada vam izneti u razgovoru za emisiju Otkos. Ništa lepše nego kad imaš sopstvenu proizvodnju mleka. Mislimo na Srbiju, a Srbija ima stočare koji znaju svoj posao i koji su zalog za budućnost u ovoj industriji. Jer objektivno pitanje svih pitanja je zašto uvozimo velike količine mleka, a imamo naše. To je bio razlog što smo razgovarali sa nekim od proizvođača mleka, onim ljudima koji su ime i prezime u ovoj proizvodnji i koji kad nešto kažu, to mora da ima odjeka. Da ne kažem ono prošle godine, prepošle ono kad je bilo, to je strašno. Mi smo imali u jednom momentu dok se taj uvoz nije pustio u tolikoj meri, posle 20 godina onoga mleka koje je bilo, da kažem, isto jako deplasirano i samo smo 3 meseca, evo u mojoj, ja sam što kaže skoro pri kraju radnog veka, smo 3 meseca imali mleko od 86 dinara i kako se uvoz otvorio, to je spalo ponovo na 60, gde smo mi i dan danas. Naravno da smeta, ali mislim da ćemo naći saradnika u ministarstvu i da ćemo sve regulisati na kvalitetan način. Vidite, mi smo na muku naučili, gadna je to proizvodnja, 365 dana, poneko crveno slovo proslovimo, sve ostalo je rad. Vidite, vi ste primetili da je jedan od sastanaka gde cena nije bila tema. Gde cena nije bila tema, gde državni posticaji nisu bili tema ucenjivački. Mi jednostavno hoćemo da štelujemo taj budžet i da ide u prave ruke, da dovede Srbiju u situaciju da ima dovoljno svog mleka, da pijemo svoje mleko koje može da se kontroliše u našim mlekarama i da to sve da određen rezultat. Apel je da prime naše sugestije i da svi zajedno napravimo dobro za naše poljoprivrednike, stočare i uopšte. Bilo je tu raznoraznih tema, baš smo se ispričali, ali jedno ključno pitanje je kakav je kvalitet našeg mleka, a kakav uvoznog. O tome sagovornici kažu. Pa mi smatramo da je naše mleko u kontrolisanim uslovima se proizvodi i da je to vrhunskog kvaliteta. Pa iskreno, mi smo ubeđeni u to da je
najbolje u Evropi, ali iz, da kažemo, sa sigurnošću naša hrana, i mi smo još, da kažemo, područje koje je najzdravije okolini, tako da verovatno je i mleko najbolje. Možda na neke druge stvari, da su hormoni tu u pitanju, možda bi pitanje trebalo biti kakva je kontrola uznog mleka na sve ono što ne treba da bude u mleku. Ne mogu da pričam jer ne znam. Tvrdim da mleko od bojezanskih proizvodnjača, srbijanskih proizvodnjača, ljudi pijte to mleko i ne bojte se. Dobro je što prenosimo iz prve ruke ovu vrstu informacija, jer one na talasima otkosa stižu gde treba, i zato se nadamo da će u ministarstvu povući dobar potez o ovome i da će naši stočari imati sigurnost i želju da nastave svoj posao koji znaju i umeju i u kojem su izborili svoj status. Ali podvlačimo još nešto, a to je da ministar poljoprivrede Martinović ima smisla i dobre namere za razgovore, pa smo gotovo sigurni da će ove priče izaći na obostranu korist svih zainteresovanih aktera u proizvodnji mleka. Nemamo često priliku da se nađemo licem u lice sa vrhunskim stručnjacima u oblastima u koje rade i koji su ime i prezime za vremena sva, za respekt u pravom smislu reči. Jedno takvo ime našlo se u fokusu našeg interesovanja. Radi se o profesoru doktoru Milošu Beukoviću iz Žarkovca, čoveku koji u ovoj nauci ima veteranski staž, ali koji kada gledaš vidiš da iz svake reči prosto kulja energija i želja za stvaralačkim životom do kraja. Ne znamo da li smo mogli bolje i lepše ga predstaviti, ali to je on, ozbiljan, profesionalan u svakodnevnom životu. Ima i tu šmekersku notu, ima taj kozerski duh u sebi, pa je rado viđen gost u svakom društvu. A mi da počnemo sada sa onim što je on ostavio u svojoj karijeri, taj intelektualni kapacitet u svinjarstvu pre svega, pa da sa time otvorimo i razgovor sa profesorom Milošem Beukovićem. Ovaj posao je, ajde da kažem, ako je to tako moderno reći, porodična tradicija. Moji roditelji su držali, znatno manje, počeli su sa 5 krmača, završili su to neki 20 krmača. Ja sam tu priču počeo negdje vrlo ozbiljno od 2000. godine, 2002. i onda smo krenuli u investicije, sve te objekte prepravljali kakvi su bili, doveli u funkciju kako treba da budu, da kažem negdje od 2000. 2002. 2004. finalizacija i tako dalje. I ono što smo bili nužni, to smo morali sve ove objekte da ne samo registrujemo, nego da ih moramo da dobijemo upotrebnu dozvolu od odeljenja za urbanizam i stambeno komunalne poslove, da se objekti nalaze u naseljenom mestu. Nalaze se oni na tri i po placa i tako dalje, znači po segmentima kako je koji sektor. I eto, došli smo do toga da više nema širenja, ni teoretski, ni prostorno i tako dalje, znači 60 krmača, odgoj sve te prasadi, normalno one neperspektivne varijante se prodaju kao pečenice. Najkvalitetnija muška grla završe, pa otprilike nekih, da kažemo, 8 do 10 nerastova proizvedemo mesečno u tri rase, Duroc, Yorkshire, Landras, i nekih, tako da kažem, 30 nazimica. To je što se tiče proizvodnje pripadnog materijala. Kad je u pitanju proizvodnje pripadnog materijala, mislim da i sam si svedok u posljednjih 24-5 godina, rezultati Novosadskog sajma i tako dalje, i uopšte rezultati, kupci, znači širom Srbije, kupci pogotovo u Vojvodini koji su zadovoljni, znači kupci koji već 20 godina kupuju priplodni materijal od mene, da je kvalitetan, da priplodni materijal njima ne odgovara i da im ne daje ono što oni žele, sigurno ne bi dolazili 20 godina da kupuju što neraštove, što nazimice. Ostalo ono što je što nije za priplod, utovimo, znači bavimo se tom, nešto pravimo F1, neke kombinacije sa terminalcima ili čiste rase, ona najbolja neka kastrirana muška grla. I da kažem, to nekako funkcioniše, ide, bazirano je sve na proizvodnji stočne hrane, znači nekih 85-60 hektara zemlje obrađujemo i sve to faktički životinje pojedu, čak nam nekad svoje pofali, zavisi kakva je godina,
Suša predstavlja ozbiljan izazov za poljoprivredu i stočarstvo, ali uz pravilan pristup i strategije moguće je ublažiti njene posledice. Ključ je u pripremi, prilagođavanju i zajedničkom delovanju kako bi se očuvali resursi i obezbedio opstanak sektora. Mislim da će ova godina, što se tiče mog dela ovoga između Rume i Inđije, o toj lokaciji Stare Pazove, da se tu prinosi kukuruza pristojni za ovu godinu, ali ono što očekujem, sad ću baš, počeo sam da prikupljam uzorke, da vidim kako je stanje sa mikotoksinima, vidim da već ima od plamence i tako dalje, kad kombajniramo, kad skidamo kukuruz. Znači imat ćemo i sigurno mnogo više kukuruza nego lane i preklane, kad su, kao da kažemo, bile bolje godine. Bolje godine, ali ne ovde, jer svaki mikrolokalitet faktički ovde presuđuje. Mi imamo recimo sada trenutno Sever Bačke, koji ja mislim da tamo nema tona, tona i po kukuruza da li će biti. Možda je malo soja podbacila ovde, ali soje ne možemo da proizvedemo onoliko koliko treba. Ja ide da kažem 15-20% u zavisnosti od kategorije, od vrste smeša koja je potrebna. Tako da što se tiče žitarica, to uvek imamo, čak i u višku. Jedino smo prošle godine, pretprošle godine šantali, ono kad je bio 36 dinara kukuruz u kampanji, to je bila jedna teška godina koju smo jedva preživali. I kad zatvorite taj ciklus, znači kada imate proizvodnju sopstvene hrane na sopstvenoj njivi i to jednostavno proterate, da tako kažem, ishranite sa tom stočnom hranom vaše krmače, vašu prasad, onda možete da očekujete neki benefit, da neku prihod i zaradite, neku dobit da ostvarite. Stručnjaci kao što je Miloš Beuković često služe kao mentori, savjetnici drugim farmerima. Njihovo iskustvo i znanje omogućavaju im da obavljaju i savjetuju kolege u industriji, što doprinosi širenju najboljih praksi i unapređenju celokupne proizvodnje. A kako profesor Beuković shvata ovu proizvodnju? Ja sam čovjek koji kompletnije shvatam za razliku od nekih mojih kolega. Sjećam se nekih mojih profesora, pokojni Bogdan Rajko, koji nam je predao organizaciju, koji je tvrdio samo specijalizacija je jedna grana, znači samo proizvodnja tovnih svinja, ovo ono. Danas, u ovoj situaciji, mislim da je to u Srbiji neprimenjiva mera. Mora biti kompletan ciklus zatvoren, pa se čovjek negde gubi, poljoprivredni farmer, negde ne zarađuje, negde manje, negde više. Kad sve sabere, ako ima 50 krmača, radi 50 do 100 hektara zemlje, može da gazdinstvo funkcioniše, može znači da plaća sve komunalije, može da živi pristojnim životom i može da školuje decu, što je najvažnije. Sve ispod toga, ako bi imao manji broj životinja, manja je jedinačna zarada, za razliku od nekad, po jednom tovljeniku manja je zarada po jednom prasetu, znači mora se ići na veću seriju. E sad, šta je još ovde bitno? Ovde je bitno da se mora poštovati tehnološki procesi, prosto se mora imati neko znanje. Danas do znanja nije tako teško doći kao nekad. Ne moraju baš da čitaju knjige. Evo ja gledam na YouTube-u, ima dosta ovih momaka koji to puštaju. Mislim da je ovaj iz Tamnava kopa, ovaj mali Stefan, da on to snimi, kako utovara svinje. Jednostavno, edukativne vežbe pokazuje drugima šta koristi, koja sredstva i tako dalje. Znači, i drugo može danas imamo te stručne savjetodavne službe i tako dalje. Znači, ne može se više svinja držati kao nekad i ne može se prepustiti šta je Bog da, pa kako bude. Znači, mora sve da bude pod kontrolom od pripusta, od perioda bremenitosti, laktacija je jedan vitalni period, da se moraju primijeniti sva savremena saznanja, sve vakcine koje su neophodne, kao što su vakcinacije od kolija, od parva i tako dalje, prasad. Danas se ne zamislio, ako prasad vi ne vakcinišete od mikoplazme i cirkovirusa, znači morate jednostavno da bi bili sigurni da vam se neće probiti nešto desiti. I normalno, kontrola stočne hrane, permanentna kontrola hrane koja ulazi sa aspekta mikrobiološke ispravnosti, sa aspekta hemijske vrednosti, biološke vrednosti i normalno sa aspekta ove prisustva mikotoksine. I kad sve to malo držite pod kontrolom, onda možete i da očekujete nešto. Neću da kažem sada da pričam bajke, da ovde mogu da se zarade neke velike pare, ali može onaj ko se opredelio da se bavi poljoprivredom, da se bavi stočarstvom, može da školuje svoju decu, može da funkcioniše, može da živi. Razvijena strategija poljoprivrede i obezbeđenje prehrambene sigurnosti predstavlja temelj za dugoročni ekonomski razvoj i stabilnost države.
Kroz integrisani pristup i kontinuirani rad na unapređenju sektora poljoprivrede, država može osigurati održivu i sigurnu budućnost za svoje građane. A šta o tome misli profesor dr. Miloš Beuković? I opet se vraćam na onu priču, mislim da moramo podhitno, mora se jedan put napraviti strategija koja pije vode, a ne strategija, ja sam bio član nekih radnih grupa kad se radile strategije i tako dalje. Šta je zapravo cilj? Ja sam to doživeo kroz više svih strategija, ne samo u poljoprivredi, nego i u lovstvu i tako dalje. Strategija, koji sad preuzmu funkciju, vlast, oni cilj imaju strategiju dopljuju prethodno stanje i da kažu mi ćemo tako. Evo sad, istekao je rok ove zadnje strategije i tako dalje. Kad pogledamo šta smo mi od 2000, kad smo ono radili 8, 9, 10, 12, 11, ne znam kad je bila ta strategija, koji je pomak? Šta smo mi uradili? Ništa. Smanjili broj svinja. Mi smo sada postali zemlja koja nemamo svoju prehrambenu sigurnost. Da bi imali prehrambenu sigurnost, morate imati jednog tovljenika po glavi stanovnika. Nema veze da li ćemo mi jesti 40, 30 ili ne znam, 50 kg mesa. Bez obzira što je potrošnja mesa uopšte u svetu, trend opadanja izuzev nekih azijskih zemalja, Vijetnamci, Korejanci koji sada prestižu i Nemce i tako dalje. Ali mi, to se zove prehrambena sigurnost. Ovo što se radimo, mi smo robno zavisni. Uvozimo meso, najviše Španije. Ja neću da koristim te podatke, ali gospodin Budimović iz Prirodne komore i Jasna Stevanović, oni jasno su pokazali koliko se para iz budžeta potrošilo na uvoz nečega što nam ne treba kao ni treće oko. Da mi ne znamo da proizvedemo svinjsko meso, da mi nemamo stručnjaka, pa imamo ljude koji znaju to da rade, imamo kapacitete, imamo uslove, sve imamo, jednostavno nismo organizovani. Nismo organizovani iz više razloga. Zato što se poljoprivredi od 2000. godine, slobodno mogu da kažem, nije posvetila dužna pažnja. Pre svega je odrađena nepravična i nehumana privatizacija. Naročito kada je došla do privatizacije agrokompleksa. Pa kralj Aleksandar je bio najbolji agrarni ekonomista, to sam ja profesoru Ševarliću, mom starijem kolegi i prijatelju rekao, koji je posle Prvog svjetskog rata grofovima i veleposednicima oduzeo i ostavio ih na 500 jutara, ako su hteli nove zemlje svoju da zadrže, morali su da otvaraju pivare, špiritane, šećerane, šta su sve otvarali, industrijske pogone da bi zadržali tu svoju zemlju. Mi smo dozvolili sada da možemo da imamo da u jednom selu jedan čovjek može faktički da obrađuje svih 5, 10 ili 15 hiljada hektara zemlje. Znači, nismo ograničili zemljišni maksimum. Ne kažem naopak, ono Titovo doba 10 hektara ili 17 i po jutra, koliko je to bilo, od tog se ne može živjeti. Ali da smo ograničili na nekih 200, 300, 500 hektara, onda bi sela mogla da žive. Danas sa ovom savremenom mehanizacijom, sa GPS-ima, sa dronovima, kako se radi, i sa svim ovim, svi ostali poljoprivrednici nemaju šanse da rade. Evo, ja sa mojim drugarima tako malo razgovaramo i pričamo. U mnogim selima, sremska sela koja su na 40 km od Beograda i 40 od Novog Sada, postaju pusta. Stara gazdačka sela, znači puste kuće, deca otišla u gradove, neko je završio škole, neko nije, ali oni koji nisu ne mogu da žive sa ono malo što imaju i napuštaju. Znači, a da ne pričamo o delu Banata, o istočnoj Srbiji i tako dalje. Ne kažem ja da mi treba da budemo agrarna zemlja. Jer ako je agrar presudan u bruto nacionalnom dohotku, znači to nije ekonomski i dobro i tako dalje. Ali u svakom slučaju, izvestan broj ljudi mora da se bavi tom ozbiljnom poljoprivredom. Kaži mi, molim te, kritične tačke u srpskom svinjarstvu. Pa, kritična tačka u srpskom svinjarstvu, šta je, svinjarstvo se nalazi između čekića i nakovnja. Nalazi se između ratarske proizvodnje i industrije stočne hrane i klanične industrije. Ono što se u zadnje vreme dešava, to je i zašto ljudi masovno napuštaju da se bave ovim poslom, jer ko je jedan put napustio da se bavi svinjarstvom, taj se više svinjarstvom neće baviti. Ko zatvori jednom objekte, ko prestane da drži krmače, jer je to težak, nije toliko težak posao, nego što je to tako, postoje
i lakši poslovi, da se može lakše ostvariti. Problem je postao po meni sve definitivno od kako je potpisan ugovor o slobodnom tržištu, o pridruživanju Evropskoj uniji, gde smo mi zapravo postali tržište. Znači reći SSP, a? SSP, tako je. Gde smo mi postali tržište, gde se može. A mi jednostavno uvozimo meso koje je pod znakom pitanja biološke vrednosti manje. Ne kažem ja da ono mikrobiološki neispravno ili da će se desiti nešto, ali je nižeg nutritivnog kvaliteta. Uvozimo mašinski otkošteno meso, jer su to klanice koje nemaju računa da pandluje mesar, jer je skupa radna snaga tamo, nego mašinski. Pa ja sam mojim kolegama koji su bili ministri, čak i kolega Glamučić, pokušavao da snizi nivo kalcijuma u to mašinsko otkošteno meso. Mi su jednostavno dozvolili da je sada da se uvozi svega i svačega. I uspušto se uvoze svinje. Pa zašto uvozimo svinje iz drugih zemalja? Zašto mi njima ne tražimo da oni postoje evo GAP sistem, da i oni imaju neke uslove koje mi tražimo, kao što i oni nama traže uslove. Evo, setite se samo, dok smo vakcinisali svinje od klasične svinjske kuge, nismo mogli da izvezemo ništa napolje proizvoda. Znači, mi smo izgubili jednostavno tržište. Sada, ovo naše tržište, da nema uvoznog mesa, da nema uvoznih proizvoda, mi bi bili gladni. Prosto rečeno, ne bi bilo dovoljno svinjskog mesa. Znači, taj sporazum i taj uvoz se mora ograničiti, to je, i mora se, neću da kažem, vidite, svinjarstvo treba da bude profitabilna grana, a ona je, nažalost, još na subvencijama. Ja mislim da sam jedini koji se borim i koji sam rekao da je plaćanje ovo 1000 i 1500 dinara po tovljeniku bacanje para. To nije mera koja donosi. 100%. Novi će to optužiti sad. Neka me optuže. Klaničar ti tu priču uzme. Znači, oni skidaju tu cenu. Tih 1000 i po dinara što se daje, to je ta zarada. Da li treba država da subvencioniše jednu proizvodnju koja može biti profitabilna? Pa te pare se mogu na drugačiji način uložiti isto u agrar, isto u svinjarstvo, isto u stočarstvo, ali ne na ovu priču. Ili uvozimo veliki broj prasadi. Ja samo slušam priču, svi su poludili za tim danskim prasetom, ovom, koji uopšte ni malo nije jeftin. 100 eura, 108 eura, koliko je sad, 90 i tako dalje. A ovamo smo našu proizvodnju, evo sad cena prasadi je kod nas u drastičnom padu. Znači, mora se nešto napraviti gde ne može država da interveniše, ne može država da kupuje, da plaća, da garantuje neku cenu, ali može da amortizuje te stvari. Mislim da ovaj potez koji je sada uveden, gde su rekli da u avgustu mesecu ne može biti manja cena tovljenika ispod 230 plus PDV, opet neki korak i tako dalje, neke mali pomak Da ljudi imaju neku sigurnost. Još sad ako se desi da bude solidan prinos kukuruza i da taj paritet odnos cene kukuruza i ovih hranija bude dobar, možemo se nadati nešto. Ali moja pretpostavka je da se nećemo mi lako i brzo oporaviti u svinjarstvu na ovaj broj grane svinja koji smo pali. Ta veza između klanične industrije i vas, gde se izgubi? Pa, gde se izgubi? Ja nemam problema, ja lično nemam problema, ali generalno imaju problema, evo gde je problem. Ja to sam svim mojim farmerima govorio kad držim koje kakva predavanja. Znači, morate ozbiljnije raditi. Morate imati, ne možete da vam se krmača prasi svaki, da vam se krmače prase svaki dan. Morate napraviti grupe. Moje predlog je da se to napravi neke grupe na neki 40 dana prašenja, da imaju 4 grupe koje se stalno okreću. Pa i ako ima 30 krmača, imaće desetak u jednoj grupi ili 8, 9 i tako dalje, moći će, što ja kažem, da napuni kamion svinja. Danas nijedan klaničar neće da dođe da u vaše dvorište, na vašu farmu, ako ne možete da natovarite 80-ak, 100 svinja u kamion. E onda ste prinuđeni da radite preko nekog natkupca. Natkupci koji oni od nečeg moraju da žive, da li je to 10, 20, 30 dinara, to je sve stvar druge priče. I onda si prinuđeni da rade preko njih. Znači, to je još jedna ruka, čim je još jedna ruka, odmah je to skuplje. Znači, mora se biti veća proizvodnja, mora se biti sigurnija i drugo, ono što naši farmeri stalno nešto cinculiraju, menjaju klaničare, sad rade s ovim, sad rade s onim. Ja, kad radim s jednim klaničarom, radim dok ide, dok se kaže, dok krčak ide na vodu, dok se ne razbije, funkcioniše. Klaničari jako dobro znaju kad ko ima svinje za isporuku. Oni tačno znaju, ako radite sa njima, da ste vi za 20, 30, 50 dana ili toliko dana imati svinje. Treba ih njih razumeti. Veliki broj. Ovo sa
staništama što se dešava, to smo mi već viđeno sa fabrikama stočne hrane, sa mešaonama stočne hrane. Ono 90. godina, a to je bilo u svakom selu po 2-3 mešaone stočne hrane, jadne svinje kad bi znale šta su jele i domaće životinje, kakve su mučke bile i kako su loš kvalitet hrane jeli, na kraju su ostale samo one ozbiljne koje prave kvalitetnu hranu i koje su uložile, koje imaju danas opremu da mogu da prate kvalitet svojih proizvedenih proizvoda. Imaju laboratorijsku opremu da vide koliko proteina ima, da li je biološki ispravna hrana, da li ima mikotoksina, da li nema, da znaju šta da rade, da preduzmu mere. E, klaničara još uvijek ima mnogo u Srbiji. Ja mislim da će da su oni sledeći. On kad upali pogon, da li je klao 100 ili 1000 svinja, on mora da zagreje vodenu paru, mora radnike da ima, mora da je da radi. I njima isto ne cvetaju ruže ako imaju proizvode, ako nemaju, ako kolju, ako ne kolju. Znači, to su neke stvari koje su moraju rešiti. E sada, da li, mislim da je u ovoj situaciji klaničari malo imaju bolji položaj u odnosu, bez obzira što ima mali broj svinja. Ne, ne ode u nebesa ta cena. Ta je cena otprilike tu koja je negdje, da kažemo, ti 230 dinara plus PDV, to je taman to gde se može ostvarivati neki dobit, neki dohodak. I još ovih što ja sam protiv tih 1500 dinara, koje bi trebalo na mnogo pametniji način uložiti u ovo. Evo, da ne kažem, bez obzira ko je bio ministar već od 2008-2009. godine, od kad se daju te subvencije i tako dalje, nisu još one dale očekivani rezultat. Daje se to i 18.000 koliko po krmači, daje se i po ovcama, sve. To još nije uticalo na povećanje. Zato što, nažalost, te pare treba da se investiraju, da se ulože u proizvodnju. To je cilj subvencija. To je cilj. Nije cilj subvencija da mi krpimo rupe i da preživljavamo toga da plaćamo komunalne usluge i tako dalje. Znači, tu je malo ta priča, ali da vam kažem, nisu to uopšte male pare kada se sabere koliko para ode na te stvari. U Srbiji, kao u mnogim drugim zemljama, postoji trend razvoja savremenih farmi koje integrišu oba sektora. U posljednjim godinama kod nas su se pojavile brojne moderne farme koje implementiraju princip održivosti i efikasnosti. A da li u Srbiji imamo tih savremenih farmi? O tome Miloš Beuković kaže. Pa ima, pogotovo sada ove nove farme koje se rekonstruišu, koje se grade i tako dalje. Ima Milovan Ivanković, recimo, u Zasavici napravio sada, je Duško Jovanović Tamnava Trans kupio Ciginu farmu i od Vulina. Uložili su ljudi. Danas bez savremene, bez modernog objekta koji možda reguliše mikroklimat, videli ste, temperatura mora da bude ograničena, orošivači, hlađenje, znači ne može svinja da živi preko 30 stepeni i da očekujemo visok dnevni prirast. A dolazim sad zimu, neću da uzimam, nismo imali neke zime, ali i zimi je bitan, pogotovo kod prasad. Znači, objekat mora da bude kako treba urađen, kao i kuća, isto. Zatim, mora da se, kako se zove, oprema unutra. Bez savremene opreme, bez moderne opreme, bez modernih hranilica, bez dobrih linija, bez toga nema uštede u radnoj snazi. Radna snaga je, nažalost, skupa. Mi danas imamo problem, teško se može naći radna snaga, svi beže od tog posla. Znači, to su one stvari na koje se treba uložiti i investirati i oni dodaci koji poboljšavaju te stvari, kao što su neki fiksatori mikotoksina, kao što su razređivači, apsorbenti amonijaka i tako dalje. Znači, to ko koristi savremene tehnologije, ima pristojnu savremenu farmu, može da bude konkurentan. A onaj ko ne može da utiče na mikroklimat, ne može biti konkurent. Kaži mi, molim te, obišao si svet. Išli smo nekad zajedno, da. Ono sve što ima. Gde smo u odnosu na... Zaostavimo li šta? Vidi. Jer kad odemo, mi se njima divimo i kad se vratimo ovde, onda nastavljamo našu priču. Naš čovek i naš stručnjak ništa ne zaostaju iza njihovih stručnjaka. Ne govorim to kao profesor. Pokazali su se i naši momci, moji studenti koji su negde otišli da rade, imamo mi koji su u Napolju i tako dalje. Imaju oni neophodno znanje, imaju sve, ali su oni u jednom uređenijem sistemu. A mi se još ovde malo naši farmeri ponašaju, pa lako ćemo u ono. Tamo je farmer mnogo disciplinovaniji. Ja se sećam pre Sano, dok nas je ono vodio ili ne znam, još i pre toga sa Hekstom, s kim smo išli, tad sam, to je bilo nekih
90. godina. Radio ja do tada 95. 6. radio doktorat. Problemi anestrije, problemi gubitka velikog remonta mladih krmača, prvopraskinja, gde smo mi išli sa visokim nivoima proteina i energije, povećavali. Došli, to je bilo 95. 6. bilo, kod jednog malog švapčića na neku farmu, imao nekih stotina krmača. I sad, kad neko vam priča kako mu farma, vi pogledate samo u korpus za otpadke, da vidite šta koristi od lekova. I onda vam je jasno kako je stanje na farmi. Ja pogledam poligona koliko ti Bog hoće. Šta je ovo? Sad ja sam bio u toj fazi da izučavam to, pročito svu literaturu, tad su tri čoveka radila, Kanadjan, Holandjan, jedan danas i ja, četiri čoveka u 95. 6. godine, bavili se tim problemom visokog nivoa proteina i nivoa energije u ishrani krmača u laktaciji, koja je bila, znači 50% krmača se gubilo, prvopraskinja i više, tako dalje. Ja njemu počeo da pričam, ne, doktor Roth je rekao, šta je to priča? Našem seljaku, kad kaže neko iz savjetodavne službe ili neki profesor, on odmah misli kako će on to da iskarikira. Tamo, ako ona iz tog servisa, iz te savjetodavne službe, on mora tako da se ponaša, jer nije u sistemu, ne može on da izmišlja rupu na saksiji da bi on tu nešto kombinovao. Znači, to su neki detalji koje trebamo. Ne zaostajemo mi, oni su mnogo uređeniji, mnogo ozbiljniji, mnogo su više uložili u opremu, mnogo su više uložili u te stvari, i oni jednostavno sad taj benefit koriste, naravno Danci, Holanđani, pa i Španci i tako dalje. Znači, svi su nas obišli. Ja se sećam, profesor Kovačin, sam ja bio asistent, pokojni profesor Živković, su tvrdili tada, 80. godina, da su Danci dolazili, Holanđani kod nas da vide farmu. Oni nisu mogli da zamisle Novu Topolu kod Banja Luke, 100.000 svinja na jednom mestu. To je za njih bila misaona imenica. I farma od 20.000 svinja je bila misaona imenica. Pik Bečej koji je 50.000 svinja proizvodio, to je za njih bila sve misaona imenica. I mi smo od takih, zbog privatizacije, zbog svega što se desilo i tako, eto ta farma u Novoj Topoli, skoro mi je bio jedan momak koji je tamo bio, radio na farmi, inženjer, agronom, upravnik je bio, kaže, pravi na toj farmi sad solarne panele. Farma od 100.000 svinja, 80. godina da sam ja učio za nas na farmi i tako dalje. Znači, mi smo taj korak izgubili i teško ćemo uletiti, nama se sve te nedaće koje se desile i u političkom i u ratnom i u ekonomskom smislu izdešavale i mi smo zaostali. Mi imamo kadrove, imamo kapacitete, možemo, ali moramo se mnogo, mnogo bolje organizovati. Je ti profesora pomogla u ovom poslu? Pa vidi, ta profesura mi je bila, da budem iskren, noćna mora. Sa mog poljoprivrednog fakulteta, sa mog departmana za stočarstvo, nas tri profesora smo bili, profesor Vidović, koji je Boj profesor bio, profesor Ćirković, koji mi je isto držao vežbe, i ja koji smo to što smo učili studente, što smo teoretski ex katedra imali, tako kažem, tu mi je kolega Ćirković dosta ovako uticao na mene, koji je imao jedan od najboljih ribnjaka, kad mi je rekao, Miloše, mi moramo ličnim primjerom da pokažemo toj deci da se od ovoga može živjeti. I to mi je bila neka ideja, vodilja i želja. Da sam uspeo u tome, mislim da jesam, to je dokaz i kolege, studenti koji su eto, počeli u tom poslu, a i dokaz je sin moj koji je isto završio poljoprivredu, koji je eto, ovde uz mene u toj farmi počeo, eto ga gdje sada je direktor departmana za stočarstvo. Znači, to mi je bila jedna mora i obaveza da primjerno radi. I onda sam shvatio proizvodnja priplodnog materijala. Pa ko treba da proizvodi priplodni materijal? Onaj ko ima potencijal, ima znanje i hoće da radi. I tako sam krenuo 2000. godine u priču sa Novosadskim sajmom, gde sam prepoznao priču i tako dalje, da treba uraditi dobru reklamu. Pa sećam se, Slaviša, i ti dok si radio na Jesenjinu i na Otkosu, često si voleo da snimaš te priče. Znači, ako čovjek hoće da se posveti, ako normalno, da me sad moje kolege ne shvatete, većina od nas profesora smo došli sa sela, imali smo roditelje koji su imali neko imanje, neko hektar zemlje, neki objekat i tako dalje. Sad, ko je hteo, ko nije hteo, neko je hteo lepši gradski život, da čita novine, da ima slobodno vreme, da ide na pecanje, da ide u lov, ko što sam ja išao. Ovo je ipak bio napor, da kažem. To je bio dodatni napor da radiš to i da se ovamo angažuješ.
Ali u svakom slučaju, evo ja sam dovršio karijeru sa nepune 42 godine radnog staža, 66 godina života, hoću sam u penziju, zadovoljan sam čovjek. Sve ono što sam učio druge, sam pokazao da se može od toga živeti i funkcionisati. Na što si ponosan? Pa vidi, ponosan sam, kako da ti kažem, ja sam čovjek koji sam se družio sa svinjarima i sa lovcima. Znači, ako nisi bio svinjar, ako nisi bio lovac, nisi mogao biti moj drug. Znači, to su bile dve stvari. Pa ponosan sam na tim što sam, dok sam se bavio lovačkom politikom i bio predsjednik Lovačkog saveza i pitao se, Lovački savez Vojvodine bio na pijedestalu, znači, organizacija u celoj Srbiji i tako dalje. Ovo što se tiče u svinjarstvu, ponosan sam na rezultate koje sam napravio na Novosadskom sajmu, koji je bio za mene imperativ da doneseš, da jedan profesor pokaže i poljoprivrednicima i farmerima i stručnjacima da se može napraviti eksterijerna životinja, produktivna životinja, da možeš da konkurišeš. Pa ja sam imao, znači, nosnu moru, da budem tako, eto, prosto da kažem, ono kad su me jedne godine oštatili na Novosadskom sajmu, pa to je za mene bilo strašno, za 0,2 poena, kao jedna kompanija je bila bolja, da bi prekinuli taj kontinuitet. Inače, kad smo kod tog sajma, čak sam obišao sa rezultatima Novosadskog sajma i Karneks čuveni, koji je bio neprikosnoveni dugo godina kada je izlagan na Novosadskom sajmu. Tako da, kad sve saberem, sve što sam radio, sve moje želje koje sam imao su se ostvarivale. Neke teže, neke lakše, ali kad podvučem crtu, to što sam bio naumio, to sam i ostvario i nemam razloga da budem nezadovoljan. E sada, šta će biti sa ovim, kako će biti ovo? Kaže mi jedan moj diplomac, ima vrlo uspešnu zadrugu tu u susednom selu. E, moje profesore, pa ti si za mene bio legenda. Ali si me u zadnjih ovih 10-15 godina razočarao. Što, Bane, kako se razočarao? Pa kaže, sve si pogrešno radio. Ono, šta sam to pogrešno radio? Pa kaže, to što si toliko para skrku u te farme, što si sve to doveo na dugme da funkcioniš, da radi, pojde si kupao zemlju. Kako, Bane, kada ću vidjeti, cena zemlje sada je 12, jutro 12, 13, 15 hiljada euro. Neekonomski, znači ne možeš stići da kupiš par sto hektara. Bane, kako? Drugo, nije mi cilj da se bavi ratarstvom. A lakše će unuci rasprodati. E, tako da, malo šala, malo digresija. Mislim da neko od moji naslednici, ne verujem da će, mislim da ne verujem, sin je u tom poslu ovo ono, ali supruga moja kao unuka uči da to preuzme, ovo ono sad počinje prvi raz srednje škole. Mislim da se ovim objemom kapaciteta, on sutra za 5-10 godina, ako bude treba se baviti, da će biti mali kapacitet. Ona će sa mnogo većim kapacitetima da radi, znači ili će se baviti ovim poslom ili neće. I to nije samo ta priča. Znači, ovo je neki minimum, što bi ja rekao, biološki minimum ispod koga se ne može raditi da bi mogao da ostvariš prihod, da ti porodica funkcioniš. Šta te hrabri, šta te plaši? Pa vidi, plaši me da će poljoprivreda sve manje izvođača biti, sve manje, da će biti sve više, sve manji broj izvođača radova, farmera, poljoprivrednika i tako dalje, da će ovi drugi morati da menjaju delatnosti. Znači, ovi koji ne budu ozbiljno shvatili, ne budu ulagali u ovo što smo govorili malo pre, ulagali u opremu, u mehanizaciju i tako dalje, i ne budu radili mnogo više zemlje i mnogo više životinja držali, da će morati, nažalost, da napuste taj posao da se bavi. Hrabri me to što mislim da sve očekujem da će se jednom, da ćemo doći pameti, da ćemo shvatiti da bar moramo da imamo dovoljno hrane za sebe. Da barem tu hranu proizvedemo za sebe, da kupujemo domaći. Znači da se okrenemo domaćem proizvođaču, da bez obzira da li će to biti skuplji proizvod i tako dalje, ali da forsiramo svoj proizvod, da jednostavno tu vidimo šansu i priču. Koliko ćemo tu uspeti, da li će se strategije napraviti, da li će to neko ozbiljno shvatiti. Vidite, to je samo, lako je kritikovati, teško je izvesti to, teško je upakovati jedan mehanizam da svi, jedan šaraf ako ne stoji kako treba, sve puca. A bojim se da kako ćete vi narediti jednom klaničaru, kako ćete narediti jednoj fabrici stočne hrane da nekog sačuva farmera i tako dalje.
svako danas radi zbog ostvarenja profita. Tako da, koliko ćemo mi biti, mislim da će vreme pokazati. I ono što, kad smo kod te strategije, mnogi pričaju, kaže, mora ljudi u ministarstvu koji su da budu stručnjaci. Ne moraju da budu stručnjaci. Oni mogu da slušaju stručnjake. Ne mora uopšte ministar biti agronom, ali ako sluša. Imamo par primjera ministara koji su proveli svoj vek, iako nisu bili stručnjaci. Bitno je da se to sve ispoštuje što treba, da je sve dogovoreno i tako dalje. Sad, kako će ići, vidjet ćemo. Jesi isplati danas vinjarstvo? I koja je cena? Pa vidi, isplati se, ali rekao sam, serija, velika serija, mora isporučiti bar 500-600 tovljenika godišnje, mora imati bar, da ne kažem, 25-30 prasadi proizvedeno po krmači i mora imati zatvoren ciklus, svoju prasad, svoju hranu i tako može da preživi. Koja je cena? Pa cena je sada, čujem da je malo pala, 220 plus PDV tovljenika, to je tu negde sa... Za one koji malo lošije rade na granici su, oni koji malo bolje rade, oni mogu nešto da zarade. Može se pokrijeti? Može. Sa ovom cenom može. Šta je sa cenom mesa? Pa ne znam, ja da kažem, nisam stručnjak za tu priču, ali koliko znam, mislim da i ovima klaničarima baš ne cvetaju ruže. Mislim da se mnogo tog mesa uveze koje ide u preradu, koje ide ovde, pa onda... To sam rekao pre 10 godina. Glavni problem primarne poljoprivrede je hipermarket. Ti u hipermarketima ima danas akcije, ima što su filozofi smislili kako da to funkcioniše. Pa setite se samo onog pilećeg mesa što je bilo i cirkusa. I onda oni traže određen proizvod. Laskare, plećku, ovo, ono, neće ovo. Pa ne može klaničar sada samo vratove da izbaca, šta će s ovim drugim. Pa ne može šunku, but stavljati u preradu i tako dalje. Tako da, mislim da i oni imaju velikih troškova, ali mislim da je u hipermarketima tu je ključni lanac i te marže koje trgovačke koje su, da je to jedan od razloga za te visoke cene. Pa bi za kraj poručio profesor Đoković. Pa za kraj. Treba biti borac i treba se boriti i treba jednostavno raditi. Treba raditi, treba se truditi da čovjek ima profitabilnu proizvodnju, savremena saznanja, sve koristiti što je neophodno i boriti se, a ono što tržište utiče, to do farmera nije, znači to je neki drugi, to treba država da reši, znači da stabilizuje, da uravnoteži i tako dalje, kako bi čovjek mogao da bude siguran. Ono što mnogi traže, kaže cenu, pa ne može niko cenu da garantuje, možda bude neka minimalna cena i tako dalje, koja je ekonomski isplativa i tako dalje, ali da vam neko sad kaže, pa ne može, ne da država svo meso, ne može odakle da plati i tako dalje. I kaži mi sad, jesi mi srećan čovek? Bio sam, nemam razloga da ne budem, kažem, eto, porodično i materijalno i strukovno, po svim pitanjima, sve ono što sam želeo sam ostvario. Gde su granice? Po granice, ja sam granicu stavio pre nekih 7-8 godina, znači i da hoću ne mogu dalje, da se širim drugo i šta bi čovjek sa 67 godina da dalje razmišlja, čekam neko od naslednika ko će, da li će sin ili neki od unuka preuzeti, pa ako Bog da zdravlja, da još popomogne da se razvije i da se bavi ovim poslom ako žele. Mladim ljudima u Srbiji? Pa mladim ljudima u Srbiji savjetujem da prvo slušaju struku i nauku, da mudro ulaze u investicije, da ne trče, da se ne lakome na kredite, na velike serije. Kaže narodna izreka, tija voda bre groni. Znači, nijedan kapital koji je ekstremno brzo stvoren dugo nije trajao. Znači, ja to sad gledam, svi kad dođu, oni bi farmu odmah, 100 krmača ovo, pa čekaj, 100 krmača. Nisi imao ni jednu, ne znaš ništa o njoj. Znači, polagano, kreni sa 20, pa vidi da li je to za tebe. Mislim jednog profesora koji je na četvrtoj godini predao svinjastvo, pokojni profesor Mačić, onima koji tako nije interesovao to svinjastvo, kaže, još nije kasno da promenite fakultet. Tako i ovde kažem, još nije kasno ako probate sa 20 krmača, pa vam ne ide da promenite delatnost. Ali kad vi uđete u kredite, mlad čovjek odmah 100 krmača, ovo, sve full oprema, krediti, pukne,
gotovo. Znači, racionalne, mudre i sporije investicije. Šta je Srbija za profesora Vukovića? U kom smislu misliš? Generalno. Pa, zemlja. Srbija je moja zemlja, moja država. Nisam, da ti kažem, nikad nisam imao želje da je negde napolje. Svuda ide, ali kući se vrati. Ne verujem da bi možda, svi misle da bi napolje nešto napravio. Mislim da ne bi, ja nisam čovek da bi napravio u belom svetu nešto to što sam ovde. Nekako mi je ovde bilo lakše, imao sam drugari, imao sam prijatelje, imao sam podršku, imao sam razumevanje i tako dalje. Znači, još jednom kažem, eto Slaviša, posle 42 godina rada u staža i od početka svega toga, kad podvučem crtu, nemam razloga, uopšte da razmišljam da li sam pogrešio u životu, da li nisam pogrešio, 100% nisam. Hvala ti na razgovor i zaista iskreno. Hvala tebi. Baš mi je bilo zadovoljstvo. Vidjeli, mislim da ima još mojih kolega koji su zadovoljni, a ima neko ko nije. Da zaključimo. Stručnjaci kao što je profesor doktor Miloš Beuković, koji kombinuju akademsko znanje sa praktičnim iskustvom, predstavljaju ključni resurs za unapređenje svinjarstva. Ulaganje u stručnjake i njihovu obuku, kao i podršku njihovim naporima od suštinskog je značaja za dugoročni uspeh i održivost svinjarske proizvodnje. Profesore Beukoviću, želimo da vam se zahvalimo na izuzetnom razgovoru i na vremenu koje ste nam posvetili. Vaša stručnost, uvid u oblasti svinjarstva su nam izuzetno korisni i inspirativni. Vaša posvećenost i rad u ovoj oblasti pružaju nam dragocene smernice i motivacije za buduće istraživanje i razvoj. Nadamo se da se naša saradnja nastaviti i da ćemo imati prilike da još više učimo od vas. Još jednom hvala na svemu. Radujemo se budućim prilikama za zajednički rad i istraživanje novih ideja u ovoj oblasti. U nastavku sve o berbi. Za sam kraj ostavili smo ta jesen kada dođe, to je najradosnije. Ali sve je došlo mesec dana, kažu ranije. U vinogradu, u Bečiju kod Tomislava Varečke, skoro tri nedelje ranija berba grožđa, ali vrhunski je kvalitet šećera, koliko god hoćete, bit će izvanredno, kažu, vina, tako da će u vinariji Vinartos imati dobrog, kvalitetnog vina, a o tome će Tomislav Varečka više pričati, a potom i o berbi duvana, i o berbi paradajza, i svemu onom što ćete vidjeti u emisiji. Ove godine berba grožđa u vinogradima Tomislava Varečke iz Bečeja došla je ranije nego inače, ali to nije umanjilo značaj i uzbuđenje koje prati ovu važnu tradiciju. Iako je berba započela nekoliko nedelja pre uobičajenog roka, ljubitelji vina i vinogradari su i dalje oduševljeni kvalitetom grožđa i svečanostima koje donosi ova svetkovina. O samoj berbi Tomislav Varečka kaže. Ima, ali kad dođe na pravo vreme berba, onda je najsretniji smo, a kad porani mesec dana, onda je to malo izazov, kao što se desilo ove godine, ali nekako smo trudili se, uložili smo znanje, pitali smo ljude koji znaju, tražili smo pomoć, malo da produžimo, da pokušamo da ga zaštitimo od ove vremenske uslova koje ove čudne godine, i mislim da smo uspeli da mu malo održimo tu zelenilo, vidi se, da mu sformiramo lisnu masu, da ga izbjegli smo defoliaciju ove godine, neku agresivnu veliku, da zaštitimo ožegotina i da mu pokušamo da usporimo to sazrevanje, da bi on, na primjer, ne bi bilo brzo, grubo sazrevanje, nego postepeno, da bi formirao sve što se tiče. Šećer ove godine nije problem, to imamo. Problem su kiseline i pH i to je ono što nam je cilj i sad smo, vidim da smo predvidjeli na neki način ovo vreme i da smo dobro postupili. Dokle si stigao sa radom? Pa sad smo negde, ako računamo ovaj sledeći vikend koji nam sad evo tu na korak, onda je računamo da ćemo biti na 50%. Mi smo ipak ovde u međureči između dve tise, stare tise i nove tise, niski smo jako, ali imamo to noćne, jako to hladne noći i neprekidno strujanje vazduha dolina dve tise. I ovo je aluvijum, zemljište koja dobro podnosi ovo vreme i vidimo da se dobro slažu medena duž i naši vinogradi, tako da očekujemo da ćemo tu negde 15. završiti septembra berbu, što smo prethodne godine počinjali.
kontakata. Znači, toliko ranije krenulo ove godine? Da, imamo našu belešku, znači prošle godine, 23. krenuli smo negde 14. septembra sa detom. Svaka godina ima svoju specifičnost. Svaka godina, kao i ova, nam je zadala neke udarce, ali moramo da, kad se bavimo ovim poslom, kad smo se uplivali, moramo da shvatimo da moramo da znamo da i primimo udarce. Što se tiče kvaliteta, nas iznenadilo, imamo odličan kvalitet, nije bilo bolesti, nije bilo nekih tretmana koji bi nam trebali da dodatno naprave troškove, ali s druge strane ima to visoke temperature koje smo mi izgleda, bar vidim, uspeli da amortizujemo i sad su šećeri više neko dobri, ovo što smo sad do sada skidali, kiseline su dobre, ali problem je što kažemo, imamo odluku na minut. Juče je rano, sutra je kasno. Znači, jako brzo se sad dešava u finalu i moramo brzo da reagujemo. Nekad smo između sorti, branje sorti imali po 7 dana, sad smo bukvalno na 2-3 dana. I to je ono što je malo stresno, malo brze odluke, brzo donošenje odluka, to nismo imali prethodne godine i to je ono što nam možda najviše smeta, ali kad dođe prva čaša šire, posle druge, treće, druge noći rasklađene, onda vidimo i prvi parametri koje dobijemo, onda vidimo da smo na pravom mjestu. Vidim, odlično si ga održao, bez obzira na onaj stepen 45-50, možda u vinogradu je bilo i 60. Bilo je, znači, ali vidite, i sad nije šišan, šišaćemo ga sada treći put pred sorte koje beremo, pred berbu, gde zelenu, što kažemo, rezidbu i čuvamo tu listnu masu, prethodne godine smo sklanjali. Znači sad je čuvamo, ona nam je neki način štiti od žegotina, daje, i vidite da on i ovo bez zalivanja on raste i sada. Znači tretmani sa nekim mikroelementima, tretmani sa nekim aminokiselinama, sve biljnog porekla, sve ono što kažemo u skladu sa prirodom je nešto što nam je pomoglo da ga održimo, da ga dovedemo u ovu fazu koju je sad. Rekao si godina svaka specifična za sebe. Ovo je, čini mi se, jedna od najspecifičnijih godina, jer ratari kukaju, ovi kukaju, a vi vinogradari? Pa kako da kažem, kukaju. Ja sam rodom sa Fruške Gore, sišao sam sa planine, što bi rekli ovde, i moji kukaju tamo. Ovde smo nekako imali, kukamo i mi, onaj kraj drugi. Mi smo na 73 metra nadmorske visine, što je stvarno jako nisko za vinograde i mi to znamo, ali ovo je potisje medena duž, tu nam je stara tisa, nova tisa. Tu su bili nekad vidani peskovi i mi smo imali udarac, taj primili smo proletni mraz na jednom delu. Iako smo radili sve mere i zanimljave, spasili smo većinu, ali jedan deo vinograda nam je, što kažemo, nije ni više nego prepolovljen prinos. Ali imamo situaciju, zahvaljujući toj kondiciji našeg vinograda, da imamo drugo cvetanje. Recimo, Furmin ćemo imati drugo cvetanje. Imamo naformirane vinove grožđe na drugom cvetanju i koje će na ove godine, zahvaljujući ovoj ranosti, stići u ono vreme kad bi stiglo da je neka normalna godina. Ali znači, držeći vinograd u punoj kondiciji, držeći ga u nekoj komfornoj zoni, u sve mere koje tražimo, nama pomaže da uvek imamo nešto, da lakše prebrodimo te neke udarce, krize ili neke vremenske uslove koje ne možemo da očekujemo. Berba grožđa je u prošlosti bila vreme kada su vinogradari sa nestrpljenjem čekali sredinu septembra i početak oktobra. Ova tradicija koja evocira slike prošlosti vremena i dalje se slavi sa istim entuzijazmom, iako su klimatske promjene donekle promenile vremenske okvire. O tome Tomislav kaže. Obrali smo prvo, je znači došao standardno što nam dolazi muskat krokan. Tu smo radili neki način dvofaznu berbu, ali razmak između berbi je mnogo manji. Posle toga smo išli tamjaniku, prvu fazu berbe i sad smo završili šardone koji smo spojili, znači u jedan ili dva dana smo ga obrali, onda to već počela fermentacija i sad je plan da idemo grožđe za roze, u pitanju je Frankovka i malo muskat Hamburga i posle toga bi išao najverovatnije rajski rizling, a onda ćemo pratiti i ostalo finale. Biti dobro vina? Biće sigurno dobro vina. Sad količinski ćemo vidjeti koliko, ali sigurno verujem da ćemo imati dobro vino koje je ispoštovalo sve pravila, koje je ispoštovalo tehnologiju. Ovde je samo jedan deo formiranja dobro vina. Naravno, bez ovoga ne ide dobro vino. Ali ako ovde uradim svoj posao sa našim tehnologom, biljom i sa tehnologijom i opremom koje je u vinari, onda drugi deo ćemo mi se potruditi da mu uradimo. Ovde se tačno vidi da si sluga vina.
Pa neko bi rekao, moja bliska osoba, da se neko to je ljubav, ona mi je rekla, malo je ludost, tako da, ali svako ima neko svoj hobi, svako ima neko, kažemo, pecanje, planinarenje, trčanje, teretanu, ovo je nešto što je moj hobi. Jel ti srce puno kad krene berba, kad vidiš puni čokot, kad puno sve? Jeste, tad je, dok pripremim, teško je, da se razumemo, to nije lako i dok doći do toga, kad dođe, ali najmjernije, najopušteniji kad to dođe, smesti se u tankove, kad je pod kontrolom, kad je tamo gde je mesto, da pokrene, da se osjeća miris i fermentacija, sve ono što prati, onda je onaj opušteni deo, bukvalno i kad počne vino da odmara u vinariji, znači negde do marta. Će biti dobrih marihuana? Biće, moramo da ih malo suzbijemo, da ih malo kontrolišemo, da ne budu prejaki, jer ovo ipak je za neka vina, mi trudimo se da održimo to. Neki od ove godine će biti šećerišta, kažemo, vrtno se skuplja. Kako se berba grožđa bliži kraju, svi su saglasni da je ovo vreme radosti i zajedništva, koje povezuje ljude kroz ljubav prema vinu i vinogradima. Očekivanja su velika, a svi veruju da će ova berba doneti mnoge uspehe i zadovoljstvo. Za sada radujemo se budućim vinima koja će nastati iz ovogodišnje berbe i nadamo se da će ona nastaviti da inspiriše ljubitelje vina i vinogradare širom regiona. Sedmočlano domaćinstvo Dragana Đurđevića iz Konjica pored Osečine bavi se poljoprivredom na 13 hektara. Iako propisno obrađene kupine, maline i šljive ipak su pod otvorenim nebom, pa je sigurnost potražio i kod Dunav osiguranja. Ipak malo se suguruvara da budeš siguran, veliki ulog. Da bude, ako bude štete bilo kao što je ovdje kod nas u Sirdiji bilo uopšte Osečini, to je katastrofa stvarno. Menja se i klima, menja se sve, možeš budeš malo garanciju da imaš, budeš siguran malo. Da bi zaštitio svoju proizvodnju, ja obavezno svake godine osiguravam kompanije Dunav Valjevo. I na njihov rad sam zadovoljan, korektni su, prilikom štete grada, oni u par dana izlaze na teren i to prekontrolišu. Svoju ponudu Dunav osiguranje kao i u godinama unazad predstavilo je na sajmu šljiva u Osečini. Želimo da ukažemo na značaj da to da je osiguranje treba da postane jedna od najvažnijih agrotehničkih mera, ne samo na ovom prostoru, već i na teritoriji cele naše zemlje. Negativno iskustvo sa početka leta, kada je grad naneo ogromnu štetu poljoprivrednim proizvođačima, podstakao je samu opštinu Osečina i Dunav osiguranje da razmatraju sve mogućnosti dublje saradnje za narednu poljoprivrednu sezonu. Mi smo spremni da ponudimo polisu kolektivnog osiguranja imovine. Razlog za to je bio neposredno i štetni događaj u vidu grada i oluje, koji u junu mesecu naneo velike štete na objektima i poljoprivrednim imanjima proizvođača i, nažalost, oni su bili osigurani u veoma malom broju. Imali smo jedan inicijalni sastanak sa Dunav osiguranjem i gledali smo na najbolji mogući način da saslušamo šta je to ponuda koju nam Dunav osiguranje daje i da to jednostavno sagledamo sa svojim saradnicima i ja da iskoristim priliku sa svojim saradnicima i da to polako pripremimo u projekciju budžeta za 2024. godinu. Osečina nije bez razloga domaćin sajma šljiva, jer se na njenoj teritoriji nalazi gotovo milion stabala ove voćke. A sajam je odlična prilika da se proizvođači najpopularnije srpske voćke upoznaju sa pogodnostima koje nudi Dunav osiguranje. U Gornjem Tavankutu smo, u kraju u kojem i voćara i povrtara, i ne zna se ko bolje radi, ko bolje živi. Ljudi vredni, prevredni. Pa pogledajte ovo dvoje mladih ljudi, muž i žena Heger. Oni su sebe ostvarili, jer prvo su roditelji, dvoje zlatne dece, a onda su i ostali u poljoprivredi. Dišu punim plućima i dišu čist vazduh. A znaju da i napune džepove. Biće para, jer na 4 hektara paprika ajvaruša već se bere, a o berbi i godini za nama Miroslav Heger kaže. Ove godine imam 4 hektara, mislim uvek radim, svaki godine povećavam količinu, površinu, znači 4 hektara radim, to su za sada moje mogućnosti. Ako bude prilike, povećat ćemo površinu, ako ne, ostajemo na istom. Ova godina, kao i sve ostale, su dosta teške, ali ova je baš do sada, mislim, najteža, zato što je jako dug period
toplo vreme. Znači jako toplo, preko 40 stepeni je svaki dan ono bilo i toplotni talas što su nalazili i jako dug period, tako da je teško za održati da bude sve u redu i kako treba. Pa izdržavaju, malo ima tih opekotina od sunca, ali trudimo se što više kalcijuma i prehrane koja je adekvatna za te stvari, pa uspijemo nekako da izvučemo. Pa očekujem tu negde oko 6 vagona po hektaru. Mislim da mi ove godine paprika bolja nego inače što je bila, tako se ono ispostavilo bar do sada, i očekujem ti nekih 6 vagona po hektaru. Ponela je dobro, nadam se da će uskoro biti neke kiše ili tako nešto, njoj fali baš ta kiša, jako je suvo, dok peru je toplo, ako to se desi narednih par dana, nedelju dana, mislim da će biti jako dobra godina, bar što se mene tiče moje proizvodnje. Je ti ovo sve pod sistemom? Sve je pod sistemom, kap po kap. Sve se navodnjava, svaki dan mora da ide voda, prehrana. Tako da... Je li skupa ovo proizvodnje? Skupo je dosta proizvodnje, ima dosta ulaganja i ta folija i trake za navodnjavanje, skupo je, mislim, i radnici su skupi, sve je skupo, mislim, ono, smanjio sam neke troškove za mašinu što sam uzeo za rasađivanje, to više ne radim sa ljudima, to me dosta jeftinije izviđe, tako da uglavnom kad se sve sabere, gledam sebi da napravim što jeftiniju proizvodnju, da bude što bolje. To će biti para na paprici ove godine? To ćemo vidjeti na kraju kad se završi sezona. Kakva je cena? Pa cena u suštini je dosta loša što se nas tiče, znači nije neka cena da bi se mogli pohvaliti, ali to nam je što nam. Ovo je ajvaruša? Koja je? Ajvaruša, da. Paprika za ajvar, sve ide u kompletu, znači bere se i prva i druga i treća klasa, sve ide, bitno je samo da nema trule. Tako da, a na kraju ćemo vidjeti da li ćemo zaraditi nešto ili ćemo, šta će biti. Ko ti je kupac, imaš li sigurno kupca? Imam sigurno kupca, napravim ugovor, na početku godine napravi se ugovor i čovek uzima sve. Što se toga tiče, znači otkup je siguran, sad cena nam je tu malo, mala što se tiče toga, ali bolje ne može. Koliko vam je bitno da imate sigurno kupca? Pa to je jako bitno. Sad ja proizvedem lepo papriku, džaba meni lepa paprika, ako nemam kome da je prodam. Tako da znači kupac je jako bitno. I da ima kupac razumevanja. Ako je loša godina, znači da se ne može ispoštovati dogovorena količina robe. I ako je to kao toplo, na primjer kao ove godine, ako ima tih jako puno oštećenja na paprici, da to znači ipak da ne prave neki problem, znači mora da bude korektno i sa naše i sa njihove strane. Pa poruka, mislim, ko može da se bori, neka se bori za svoje, nema tu poruke. Bez ulaganja nema ništa. A ako neko hoće nešto da, mislim, ne da stekne, nego da živi od nečega, znači nešto mora da se radi. Tako da ne može ono, ležat ću kući i čekat ću da mi nešto padne sa neba, što bi se rekao. Znači, mora da se radi, trudi se. Ja kao ovde što, mislim, ovo moje što radim 4 hektara paprike, možda više radim nego ovi moji radnici ovde što su. Iza svakog uspešnog čoveka stoji uspešna žena. A Maja Heger ne da je uspešna, ona je okidač te poljoprivredne priče, jer verovali ili ne, ispod ove plantaže pod Lešnikom koja se prostire na oko 5 hektara je njen potpis. O svemu pomalo ova sjajna žena zbori. Razgovarali smo sa mnogim ljudima i onda smo došli do neke konsultacije da bi možda Lešnik bio... najbolje i zbog prinosa, i zbog, mislim, opet kažem, i zbog radne snage, da bi to bilo najbolje da se radi to. Pod Lešnikom imamo nekih skoro 10 jutara, odnosno nepunih 5 hektara, 2700 sadnica. Pa Lešnik, pre svega zbog što mislimo da će, pošto imamo problem s radnom snagom, da ćemo uspeti, znači, samo berbu i održavanje da odradimo uz pomoć mašina, bez ljudi. Do sada smo uspevali tako. Samo skupljanje, znači nabavili smo mašinu za skupljanje, što naravno treba da zameni nekih 20 ljudi i mislimo da će puno lakše i puno bolje biti ako se bavimo voćarstvom, nego nekim drugim stvarima gde nam treba veći broj ljudi. Ovo je njegova, u decembru će biti 5. godina, znači 4,5, skoro 5 godina. Što se tiče sadnica, mi smo veoma zadovoljni kako one napreduju.
I svaki put se čudimo, jeli, kad smo posadili, kako su to bili, kako je to zapravo brzo sve naraslo i ostiglo visinu i preko 2 metra. Sadnice su bile trogodišnje. Druge godine, znači od kad smo posadili, druge godine je bilo već nekih 3-4 kg na cijeloj površini. Treće, četvrte godine je bilo, to jest treće godine je bilo oko 60 kg na cijeloj površini. Prošle godine je bilo oko 1 tone na cijeloj površini. Ove godine očekujemo nekih 5 tona, a nadamo se da će ove godine biti prinos, znači nekih 5 tona, već tamo za godinu dve dana on bi trebao da dođe, u suštini u 7. godini dolazi do punog roda. Sistem kap po kap je postavljen na cijeloj površini i mislim zaliva se po potrebi, mislim, jeli, vidimo ovaj kad ima potrebe pa se pusti, ali u suštini nije svakodnevno. Sad kad su bile ove vrućine, pustili smo svaki dan predveče, da čisto da bi, mislim, jeli, zbog kad je on nalivao u jezgro, da bi bilo nekog prinosa i da bi to bilo sve u redu. Ova godina, nama u suštini je malo, da kažem, lakše, nije lakše, ali je lakše u tom smislu što imamo taj sistem kap po kap i to jako puno znači, ali generalno ove vrućine su dovele do toga, mislim da je sve došlo ranije, čak i lešnik njegova, mislim, mi bi trebali da skupljamo, znači negde krajem sredine oktobra, krajem oktobra, ove godine ćemo već za nekih možda 3 nedelje, maksimalno 4, znači sredina septembra, kraj septembra ćemo već početi da skupljamo, jer, mislim, jednostavno je takvo vreme da je dovelo do toga da sve ranije dolazi, pa i lešnik. Kako je cena lešnika? To još uvek ne znamo. Prodajete nekom ili? Prodajemo i imamo otkupljivača kome prodajemo sve tako, jeli, kad skupimo, prodajemo u sve u kompletu, pa on radi dalju preradu. Od pokrajine Republike smo koristili subvencije kada smo počinjali, uzeli smo za sadnice, znači povrat, i uzeli smo za neki deo mašinerije već duže vreme, s obzirom da smo čak i za skupljač smo koristili od pokrajine subvencije, neki deo smo i sami finansirali, tako da, eto, mislim, svaka pomoć dobro dođe, a puno znači, mislim, vama mladima, pozdrav. Nama, da. Nismo želeli da idemo negde van granica Srbije, to za supruga i mene apsolutno nije bilo rešenje, a nismo videli neki smisao u nečemu drugom. Možda smo pogrešili, možda nismo. Da li će se naša deca baviti tim ili ne, ne znamo, ali mi generalno sebe nismo videli u nekim drugim vodama. A onda kad nam neko kaže nema ništa od poljoprivrede, ma gde nema od poljoprivrede, ima, samo ljudi ne razumeju i ne shvataju da se moraju menjati, da nema više onog posejem pšenicu ili kukuruz i ništa drugo ne radim. Ne, ne, mora ovako ko Hegeri. Zato slušnite eho ove priče iz Gornjeg Tavankuta, jer on može i mora da promeni kod nas svih životno razmišljanje u pravcu jednog drugog pristupa poljoprivrede, koja je naša šansa, a koju su Hegeri iskoristili, i zato ova priča neka bude u zlatnom ramu mladoj porodici Heger i srpskoj poljoprivredi. U poljoprivredi moraš da nađeš sebe. Arsenijevići iz Rumenke našli su sebe u proizvodnji paradajza i njegovoj preradi. Ono što se kaže, od njive do trpeze, Arsenijević. Dakle, poruka je vrlo jasna svima. Moramo se u poljoprivredi kao korpus menjati. Moramo tražiti u svom gazdinstvu finalni proizvod, jer ako toga ne bude, ako se samo oslonimo na proizvodnju sirovina, nema leba. Ali o tome nekom drugom prilikom. Sada smo slikom na njivi. Okom kamere posmatramo svaki detalj vezan za berbu, za rod, za kvalitet paradajza. A pažnju ćemo još više pojačati, jer od ovog trenutka odgovore daje mladi Milan Arsenijević. Zahvalna godina za proizvodnju, pogotovo za paradajz. Iako kažem sušna godina, za paradajz je to dosta pogodovalo.
imamo kompletne površine pod zalivnim sistemom kap po kap, tako da je bilo malo češće zalivanja, ali nije problem, održali smo ga kvalitetnim, zdravim i veliki rolj, ja mislim da je ovo sad jedna od rekordnih godina kod nas u proizvodnji, čak šta više, mislim da je do sad najviše rodio. Šta zahteva paradajz da ovako radi? Znanja. Puno znanja, veliko iskustvo, puno rada, pravovremeno tretiranje protiv bolesti, zaštita, adekvatna prihrana, adekvatna i dosta angažovanja oko proizvodnje. I to je jedno već obrano, znači ovo je sad, ja mislim, drugo ili treće branje ovog dela njive. Koliko možda uberete? Dnevno. Dnevno, koliko radnici, koliko beru? Pa zavisi od broja radnika, ali može od 3,5-4 tone može se komotno ubere. Najveću ulogu igra kvalitetna sirovina za kvalitetan proizvod. Bez te kvalitetne sirovine nema ni dobrog proizvoda, zdravog proizvoda. Poštujemo sve propise što tiče karence, prskanje u pravo vreme, adekvatan taj, da kažem, period koji mora da sačeka od dana tretiranja do same prerade. Sve se poštuje i vodimo računa jako o tome, zato što je proizvodnja hrane u pitanju i da dobijemo taj kvalitetan proizvod, mora se sve voditi računa, o svemu voditi računa. Koliko imate pod paradajzom? Pa dva jutra. Sve se, kompletna proizvodnja se prerađuje. A da bi ovo dobilo još puniji smisao nego što je sada, u priču smo uključili oca Velibora, čovek koji je i preneo ljubav prema ovom poslu svom sinu. Evo šta o svemu ovome kaže Velibor Arsenijević. Prvu mašinu smo kupili 2000. godine, kad se i Mila rodila. Te godine smo kupili mašinu i započeli proizvodnju. To je bila mala proizvodnja, neki ton u jednu, od 700 kg proizvodnje. I odmah smo krenuli sa našom proizvodnjom sirovine. I od onda do danas, evo to je 24. godine kako se bavimo ovim poslom, uvek smo uspevali da našim sirovinom zadovoljimo sve naše potrebe u proizvodnji ovog paradajza. Probali smo i druge kulture, odnosno i u povrtarstvu i u ratarstvu. Mi smo se kao porodica bavili i proizvodnjom suncokreta glicko, pa smo i to isto proizvodili sirovinu i prodavali kao sirovinu 19 godina. I ne kao sirovinu, nego kao finalni proizvod. Prgili tek, imali svoj pržion, nabijali smo 29 prodavnica. Pa smo se jedno vreme bavili i kukuruzom šećercu. Pa smo i uporedo imali i papriku, a i varušu smo proizvodili jedno vreme, 5-6 godina. I sebe smo našli u ovom paradajzu. To nam se nekako najviše nam je leglo i tu smo najviše našli svoju računicu u proizvodnji paradajza. Usavršili smo, imali smo besumučnu pomoć poljoprivredne stanice iz Novog Sada. Moram spomenuti Janka i Svetlanu koji su nam jako pomogli u početku naše proizvodnje u paradajzu. Znanje se uporedo sticalo sa vremenom proizvodnje, odnosno kako je teklo vreme, sticali smo sve više sa znanja i tu sva predavanja koja su potrebna po primjeru fakultetu, po vrtarstvu, na master centru. Poljoprivredna stanica nas je izabrala kao uzorno domaćinstvo i oni su nam dali jako veliku podršku i puno su nam pomogli u naše proizvodnje paradajza. Koliko je značajna prerada od njive, pa evo do trpeze, tako da kažem? Jako, jako je značajna. Prvo, što nemaš problema sa sirovinom. Proizvedeš onoliko, planiraš onoliko koliko misli da ti treba, toliko sirovine proizvodiš. Mada smo uvek imali malo viška sirovine, pa smo snabdevali i naše konkurenciju našu, dolazili, skupovali si od nas sirovinu. A još to je najvažnije u tom poslu, sigurnost. Ja znam šta proizvodim,
kad sam prstom, koliko sam tretirao taj proizvod i svi naši kupci su kućni kupci. Dolaze kod nas, u kuću kupuju, s njim imamo još veću odgovornost prema svojim kupcima, da ispoštujemo dva pravila, dve propise koji su postavljeni u proizvodnji, u povrtarskoj proizvodnji, odnosno paradajz. Je li vam srce puno? Pa jako mi je drago, eto što moj sin nastavio ovu proizvodnju. Ponosan sam na njega, jer je preuzeo sad posao, sav i odgovornost i odgovoran je. I zato smo insistirali, mi kao roditelji, da on ode u poljoprivrednu školu, da završio srednju poljoprivrednu školu i da nastavi ovaj rad. Ja mislim da nije pogrešio i da mi nismo pogrešili u životu, a s tim i neki uspeh u životu roditelja kao mi smo ostvarili sebe. Naravno da je Arsenijevićima bilo lakše prodati paradajz i Mirna Bačka, ali oni rade preradu, oni tu prave dinar više. I zato, dok posmatrate kako teče proizvodnja, Milan Arsenijević ima još mnogo toga da nam kaže. Dosta smo u zadnjih godina usvršili proizvodnju, mogu slobodno kažem da je sada proizvodnja na daleko, daleko boljem i višem nivou nego pre par godina. Slobodno, isto tako mogu da, odnosno dužan sam da kažem da dugujem veliku zahvalnost gradu Novom Sadu, što nam je omogućio i što smo dobili velike subvencije od grada Novog Sada za neke mašine, za proizvodnju i preradu koje su tu oko nas i na gazdinstvu. Jako su dobro došle i jako puno znače i pomažu. Meni prvenstveno daju veliki vetar u leđa da nastavljam dalje porodičan posao i da unapređujem. A samim tim smo i ubrzali, uprostili i proces same proizvodnje i znatno bolje i lakše radimo nego ranije. Pa kvalitet proizvoda je vrhunski. Ja drugo ne znam šta da kažem, puno truda, rada i dobije se vrhunski proizvod, a pre svega znanja. Najbitnije u svemu ovome je znanje, iskustvo i može se doći do kvalitetnog proizvoda. Pa, ima li računice da se bavi čovjek koji... Pa ima računice, ima. Da nema, ne bi se ni radilo, a i ima računice da se radi, pogotovo zato što mi finališemo taj proizvod. Pogotovo što mi finališemo taj proizvod u kuvani sok, to nam mnogo znači i pomaže. Pa sad, prosek neki po jutru može da bude od 35 do 40 tona, mi ostvarujemo tu do 40 tona po jutru. To ja mislim da je sasvim zadovoljavajuće i više nego dovoljno. Kaži mi, jel mora da bude određena sorta, određeni hibrid ili kako li što je? Pa, trebalo bi da bude, jer sa tim određenim nekim sortama i hibridima dobija se bolji kvalitet gotovog proizvoda i znatno je bolja sirovina u samom starcu kod prerade. Nemamo problem s konkurencijom, mi sve što proizvedemo plasiramo bez problema od kuće poznatim našim kupcima. E sad, konkurencija nek radi svoj posao, mi ćemo svoj, pa dokle dogoremo. Ja nisam od tih koji kuka, ja svake godine bi voleo da uvećam i svestan sam da to ide dobro, u dobrom smeru, tako da nemam potrebe da nemam potrebe za kukanjem. Od prošle godine smo uveli neke nove proizvode, počinjem da uvodim nove proizvode, preradu cvekle, odnosno, ajde da skratim, domaću zimnicu, u pitanju je prerada cvekle, kornišona, mešane salate, paprike, filet, ajvar i tako dalje. Pa neke imamo, neke nemamo, ali nadamo se i daljem radu sa, odnosno sarađivanjem sa gradom iz Novog Sada, da dobijamo subvencije od njih i pomoć države i moć, znači grad Novi Sad. Velika pomoć nam je države bila i puno nam je značila. Dobili smo novac od države za neke mašine određene. Ja mislim da smo tri konkursa odradili do sada.
jedan smo preskočili iz nekih slučajnih razloga i nadam se da sljedeće godine, Bože zdravlja, opet sarađujemo sa gradom Novim Sadom i da u planu su nam neke nove mašine, dalje širenje proizvodnog asortimana, pogona, opreme i tako. Kak je poruka kupcima prvo? Pa ništa, poruka kupcima mi je da se ne brinu za kuvani sok od Paradajza, da je kvalitet još bolji nego ranijih godina, da je sve ostalo isto, bit će dovoljno Paradajza za sve kupce, da, eto, to imam. Sve prodaje sa kućnog praga ili? Sve ide, 99%, 100% prodaje ide sa kućnog praga. Po preporuci, najviše po preporuci, to je najbolja reklama, tako ga i najviše prodajemo. I šta bi mladim ljudima, jedan mlad čovjek, preduzetnik poručio? Pa mladim ljudima bi preporučio da, zavisi kako i u kojoj situaciji, ali da treba da ostanu na selu i da imaju mnogo mogućnosti više nego u gradovima i na nekim drugim mestima. Da smišljaju neke nove stvari, nešto što do sad nema na tržištu. Mislim da ima mnogo prostora za unapređenjem nekog porodičnog posla, dovoljno da ima neku površinu zemlje da bi mogao da krene neki posao da radi. Tako da smatram da može da se živi na selu i da se lepo živi, da se odi na letovanje, na zimovanje i da se priušti sebi neki odušak. Treba rade dosta, ali samim tim što su mladi, imaju više i elana i volje i snage da rade i treba da rade i da ostanu na selu. Ima perspektive, ima budućnost. Hrabri me to što, evo, hvala Bogu, posao 24 godine ide u dobrom pravcu, svake godine sve više i više i sve bolje i bolje radimo. Proizvodnju smo znatno unapredili i olakšali i što vidim da ima puno prostora za daljim napredovanjem i to me mnogo motiviše. Smatram da ima baš dosta i prostora i volje i truda i rada da bi se još više napredovalo i širilo poljoprivredno porodično gazdinstvo ili kako već da nazovem. A šta me plaši? Pa plaši me možda nepovoljni vremenski uslovi pred sezonu. To me jedino plaši da tu ne omanemo, ali i to nekako prebrodimo kad dođe pred berbu, onda izguramo do kraja i to bude sve na kraju kako treba. Jesi optimista? Jesam. Mlad čovjek, a u poljoprivredi, zašto? Pa nisam hteo da odustanem zato što sam, kako sam odrastao i stasao i kako sam sve više i više ulazio u taj porodičan posao, uvidio sam da tu ima jako velike perspektive i prostora za napredovanjem, a poznavajući mene, ne bi lako tako da ostavim sve ovo, već da nastavim i da napredim to što više mogu i da što više proširim i da moj deci sutra nešto ostane. Da zaključimo. Bez sumnje, ovo je što smo tražili. Tražili smo kvalitet više i dobili ga. Probali sok od seđenog paradajza, bolji od bilo kojeg leka i kao takav zavređuje da se nađe u svakoj kući, jer čaša soka Made in Arsenijević vrednija je od bilo koje druge čaše sa pićem unutra. A ovo kod Arsenijevića, ovo je tradicija i zato su jaki, ako ne i najjači u ovom delu Vojvodine i Srbije. Otuda dok gledate ovu našu priču, razmislite o tome da jedan set soka od Paradajza iz Rumenke stigne i na vašu adresu. Zapamtite, porodično gazdinstvo Arsenijević iz Rumenke, sok od Paradajza pravi da bolji ne može biti. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sljedeće subote sa novim gostima i novim temama. Prijatno i sve najbolje.